Poštovani gosti, dobroveče, dobrodošli. Evo, trudimo se da bude na vreme. Dobroveče onima koji nas uživo prate na putem naše nove aplikacije Sat Hub. Dakle, ovo sve što večeras emitujemo ide uživo i to je jedna od velikih novina kada govorimo o bilo kakvom izboru za nekakav automobil godine. Ja namjerno izbegavam da kažem da ovo je izbor za automobil godine jer ovo se zove Srpski automobilski trofej. Evo ga ovako. Vi ste već upoznati šta je ovo, ne biste ni učestvovali, tako da niste upoznati, ali žele bih da napravim jednu vrlo kratku rekapitulaciju zbog čega smo mi zapravo večeras, zbog čega dugujem veliku zahvalnost svima vama koji učestvujete u ovome, kako vama koji ste ovde sa nama u hali Centar Navak, tako i onima koji nas sada prate uživo, jer je danas ovde bio zaista veliki broj vozača, bio je veliki broj onih koji su došli da podrže akciju, da voze, da glasaju, da učestvuju u svemu tome zajedno, ali zapravo sve ovo je počelo iz samo jednog jedinog razloga. Vi sami znate da godinama postoje razni izbori za nešto najbolje i da gotovo nikada niko nije bio dužan da objasni rezultat, kako smo stigli da je neko najbolji. Dakle, uvek je to bilo, evo, taj je najbolji, to je gotovo. I mi smo želi to da promenimo. Da promenimo iz prostog razloga što ako titula ne vredi, ako zaista ne možete da se pohvalite tom titulom i da kažete, evo, to je to, ja sam to zaslužio i moj automobil zaista zavređuje, onda zapravo svi ti izbori nemaju nikakve veze. I titula ne može da vredi ako nije zasnovan nekim parametrima, ako nije zasnovan nečemu što je izmerivo, ako nije zasnovan na nekom autoritetu, ako nije zasnovan na nekoj objektivnosti. A složit ćete se, ako niko ne brani rezultat, nego se samo kaže ko je najbolji, onda u objektivnost se vrlo često sumnja. I zato smo mi upravo i pokrenuli akciju koju smo nazvali Srpski automobilski trofej, zato je ovde ovih vaših 14 automobila bilo sa nama tokom svih ovih meseci, pa i ova posljednja 2 dana, jer smo želeli da zapravo ponudimo kvalitet kakvog do sada nije bilo. Kvalitet pre svega u smislu da ono što kažemo ima iza sebe potpuno objektivnost, da ono što kažemo zaista može da vredi. A to što kažemo može da vredi samo ako umemo da objasnimo kako smo stigli dotle. I ono što smo uveli jeste s jedne strane transparentnost, dakle svi bodovi, svakog pojedinačnog glasača, svakog pojedinačnog učesnika izbora, koliko god njih da ima, bit će objavljeni javno. Mi ih danas imamo, tabele su sve tu, upravo smo završili kucanje jednu ogromnu Excel tabelu, tako da će praktično sutra ujutru na Sat Hubu biti objavljen jedan link sa koga svako može da skine sve bodove po imenu i prezimenu, tačno po kategorijama za svaki automobil, da bi, kako kaže naš kolega Darko Gigić, naš sud bio stavljen pred vaš, odnosno pred sud javnosti. To je jedna bitna stvar. Druga jako važna stvar jeste što mi ovde sada kada budemo saopštavali bodove, kada budemo prebrajali ko je to pobedio, mi zapravo to činimo javno. Dakle, nije dogovoreno u jednoj kancelariji, kao što i sami znate da je bilo dosta puta pri raznim izborima, nego je evo javno i uživo se emituje i svako može da isprati, svako može da kaže nešto, svako može da komentariše i svako može da izrazi svoje mišljenje o tome. Dakle, to je takođe još jedna bitna brana objektivnosti svemu ovome. Ono što je možda nama zapravo najvažnije jeste što smo postavili za nas vrlo komplikovan sistem, ali za budućnost zapravo veoma objektivan, takav da polovinu bodova donose novinari, polovinu bodova čini stručni žiri, to su sada članovi redakcije Sat Media grupe, nas 7 je učestvovalo u tome, ali za budućnost, ono što sam vam najavljivao i ranije i sada mogu da potvrdim, u tom žiriju biće pozvani da učestvuju svi oni koji žele da poštuju pravilnik, pošto pravilnik, znate, postoji, on je vrlo strogi, vrlo onako napisan do poslednjeg slova da bude precizan. Svi koji žele da poštuju pravilnik biće pozvani da učestvuju sa nama, da će stručni žiri može da raste. Takođe, polovinu bodova donosi publika. Ko je publika? Mi smo tokom prethodnih nedelja i meseci objašnjavali ljudima šta je to Srpski automobilski trofej. Rekli smo imaćete vi priliku da se družite sa svim automobilima, jer mišljenje novinara može da bude važno. Neki su nas prodavci govorili da to što mi kažemo je zaista ima uticaja i da se vidi negde na prodaji i kod utiska, kod kupaca, sve je to jasno, ali mišljenje nas kao stručnjaka je bitno utoliko što možemo da saopštimo široj javnosti malo više činjenica nego što običan kupac može da vidi u salonu. Ali što se nas tiče, mišljenje same te javnosti, dakle kupca, onoga koji je posetilac vašeg salona, je zapravo važnije nego naše. Jer to su ljudi koji troše novac kod vas. To su ljudi koji zapravo treba da budu vaši klijenti.
I zato smo smatrali da 50% bodova koje donosi publika je izuzetno važno, čak i možda bilo važnije da bude čak i veći procenat, ali za sada je to 50. Zato što ti ljudi koji dođu ovde, oni su čitali šta mi kažemo, gledali su možda neke druge priloge, neke druge tekstove, imaju neki utisak o automobilu, ali taj utisak su formirali tako što su čitali tuđe reči. Danas, kada su došli ovde, od ne malog broja, ja sam se vozio sa čitavim nizom ljudi u automobilima da bi čuo njihove reakcije, od ne malog broja smo čuli pa da, jeste, tako je. Ili, pa ne, ja sam mislio da je drugačije. Dakle, oni su došli ovde po svoje mišljenje, da ono što oni zaokruže kao bodove, da ono što oni sutra pričaju o automobilima koje su ovde sreli, bude njihovo mišljenje, ne naše. Naše mišljenje je ulazna tačka, ali ne može biti konačna. Ono što su danas videli ovde je konačna tačka. I zato bodovi koji oni dodeljuju smatramo da su čak važniji i validniji nego što su ovi naši novinarski. Inače, statistike radi, saopštit ćemo kasnije koliko je ljudi bilo i kako je to izgledalo glasanje, bit će jedan deo gde, pre nego što budemo dodelili te bodove, ali suštinski mi smo ovo pokrenuli da bi titula koju dodeljujemo vredela svima. Vredela nama kao redakciji, sutra više redakcije, vidjet ćemo, da bi vredela vama kao uvoznicima, odnosno prodavcima, da zaista znate kada ste dobili titulu da je nju dao neko ko je relevantan, da bi vredala publici i kupcima, jer s jedne strane oni učestvuju u formiranju ove ocene i s druge strane mogu da se ravnaju sprem nje, jer je veliki broj ljudi rekao nešto i potvrdio da je tako kao što ćete vidjeti da je večeras. Tako da, Srpski automobilski trofej je napravio prvi korak, za nas je ovo istorijski dan, evo sad još malo je 6 godina kako nema našeg Mirka, neki su ovde, evo, u publici koja zovem Ćale, jel tako, umesto njega, ali u ovih 6 godina smo napravili dosta, ali ovaj korak smo čekali dosta dugo, mislili smo da će biti ranije, ali čekali smo dugo da bi sa ovim obeležili novu istoriju, odnosno novi deo ere naše redakcije, novi deo ere Sata. Tako da, pre svega zahvaljujem što ste pristali da učestvujete u svemu u tome, naravno, znate svi da je ovo sve besplatno za vas, dakle da je besplatno za uvoznike, da je od vas traženo da obezbedite automobile, da obezbedite prodavce koji će biti ovde sa nama i tako će i ostati za buduće. I dugujem zahvalnost svima vama što ste prepoznali sve ovo, jer ipak 14 testa automobila, 2 dana na stazi, to je verovatno najveći broj testa automobila koji ikada i jedna redakcija u najširem regionu ponudila kupcima da mogu testirati u jednom danu. Ja se nećem, meni je ove godine u septembru bilo 30 godina kako radim moj posao i za 30 godina ja se ne sjećam da je to ikada iko ponudio. Mi smo to uspeli zahvaljujući vašoj podršci, drugačije ne bi mogli. Tako da mislim da aplauz sami sebi treba da uputite pre nego što nastavimo dalje program. Međutim, veliku zahvalnost za to što nam je pomogao da se ovo sve realizuje, da ipak se desi na pravi način, dugujemo jednoj zaista partnerskoj kompaniji i ona je navedena na svim našim logotipima, svuda gde se pojavljamo, a to je Globus osiguranje. Ja bih zamolio Nemanju Vignjevića, regionalnog direktora Globus osiguranja, da nam se pridruži ovde. Evo, Nemanja, molim te, izvoli. Imaš i ovde stepenik i ovako, kao god ti je zgodno. Mlađi si, može da naskočiš. Dobroveče. Još jednom veliko hvala, ali ono što je moje glavno pitanje jeste šta je presudilo. Mi smo se obraćali mnogima za razumevanje i za pomoć da realizujemo ovakav jedan projekat koji vama nije prodan, vi ne prodajete ovde osiguranje, ali šta je to što je presudilo? Presudilo je to što je NAVAK kao organizacija i kao mesto gde se prepozna automobilska industrija, gde smo prepoznali da možemo ovaj novi automobilski događaj da budemo pokrovitelji i da pomognemo. Čast nam je i zadovoljstvo da smo ovde zajedno sa vama partnerski i očekujemo da ćemo da nastavimo saradnju u narednim godinama. Hvala na tome, ali pre nego što zahvalimo još jednom, ja imam nešto što smo mi pripremili, želim da ti uručim nešto što bi bilo zapravo samo mali znak pažnje naše redakcije, jednu plaketu sa originalnim prvim znakom Srpskog automobilskog trofeja. Čestitam i nadam se da će ih biti još iz godine u godinu. Hvala mnogo i mi očekujemo da će biti i očekujemo da će ovaj Srpski automobilski trofej preći u jednu tradiciju. Zahvaljujući vama sigurno hoće. Hvala mnogo. Evo, može i fotografija. Hvala lepo, Nemanja. Sad vidite ovde poređane ove trofeje. Neko mora da ih zasluži. A znamo ko ih je zaslužio.
Rekli smo da polovinu bodova donose novinari. Novinari su prethodnih meseci vozili sve automobile. Dakle, oni su bili kod nas u redakciji, znate i sami, boravili su po 14 dana, da bi svi članovi žirija stigli da ih provozaju, da ih vide, da imaju neki utisak o njima. Ali jučerašnji dan je bio poseban za nas, zato što smo imali odjednom sve automobili i vozili smo ih leđe o leđe, jer izbor za srpski automobilski trofej nije uporedni test, ali je jako važno naći neko merilo i reći, ok, ko je ispunio naše očekivanja, ako i ne baš. I popunjavanje tabela je bilo dosta mukotrpno, dosta dugo je trajalo. Mi smo svi očekivali da će to dosta brzo, da je sve jasno, jer znamo sve o automobilima. Međutim, ispostavilo se da nijansiranje bodova, da zaista možemo da odmerimo na pravi način, ume da bude mukotrpan posao i ipak su to samo brojevi, ali brojevi koje treba zaista na pravi način postaviti. I kada smo sve sabrali, kada smo bodove iz svih tabela uvukli u jednu, onda smo dobili ono što zapravo jesu bodovi, odnosno plasman po onome kako su novinari glasali. Nas 7 je glasalo, kao što sam rekao, bih zamolio samo da vidimo prvu tabelu, kako izgleda, kako se zapravo glasa. Evo ga. Ja mislim da je jasno ko je pobednik i ko je odneo nagradu novinara. Smo završili aplauz. Možete sami da analizirate lagano brojeve, ali kao što rekao, sutra ujutro će već biti uploadovani svi rezultati, svi glasovi, svakog novinara, moćete vidjeti kako smo stigli dotle. Ali ono što bih ja želeo da zapravo na ovaj način samo prokomentarišem jesu dve stvari. Prvi, kao što vidite, neka vozila vrlo modernih tehnologija su na vrlo visoko mesto. Dakle, električni automobili, hibridni automobili se jako cene u žiriju. Drugi, ono što jako lepo zna, učestvovali su sa velikim brojem električnih automobila i to ono što je ispostavilo se kod publike jako interesantno. I treća stvar, na kraju ipak pobedila neka klasika. Tako da, Renault Austral je pobednik, ja bih zamolio gospodina Milana Belina da mi se pridruži ovde na bini, da mu uručimo nagradu novinara i čekamo Renault Austral da nam se pridruži ovde u hali. Ne znam šta reći, zaista biti pobednik u prvom ovom srpskom automobilskom trofeju je prvo velika čast zaista i ne sumnjam uopšte da žiri koji je glasao prepoznao, kao što su i kupci prepoznali Australa kao nešto što je potpuno drugačije od Renaulta što je do sada ikad napravio i to se upravo i desilo. Znači, teško je ovaj automobil ostaviti nekoga ravnodušnim, nije ostavio kupce, hvala Bogu, nije ostavio vas novinare i zaista ogromno zadovoljstvo da upravo mi budemo prvi ti koji nosimo ovu titulu i verujem da ćemo nastaviti tako i dalje. Hvala vam najlepše. Ako može jedna fotografija, ovako. Dakle, ovo je utešna nagrada, vidjet ćemo koje je sve glavno, ali ja bih želeo samo pre nego što pustimo Austral da ode, da vam kažemo još jednu bitnu stvar. Naime, kada govorimo o prvoplasiranim u našim tabelama, to ćete vidjeti naravno već od sutra ujutru, na tabeli našeg kolega Željka Regode, na prva 3 mesta, od trećeg ka prvom stoje Peugeot 408, Mazda CX-60 i Nissan X-Trail. Kod kolege Zorana Živkova, od trećeg ka prvom, stoje Mercedes GLC, Toyota Prius i Mazda CX-60. Zato je Mazda vrlo visoko tu gore. Kod Bobana Trmčića, Toyota Prius, Renault Austral i Mercedes GLC. Kod kolege Aleksandra Cvetkovića, Ford Mustang Mach-E, Mazda CX-60, Hyundai Ioniq 6. Kod koleginice Natalije Delić, jednog ženskog člana žirija, na trećem mjestu Range Rover Velar, na drugom Renault Austral, a na prvom Toyota Prius. Kod kolege Darka Gigića, najvišeg člana našeg žirija, ali tako? Mazda CX-60, treća, Nissan X-Trail drugi, Renault Austral prvi i kod mene na mojoj listi
Nissan X-Trail na trećem mestu, Dacia Jogger na drugom i Renault Austral na prvom. Tako da kad budete vidjeli ostatak bodova, bit će vam jasno kako smo stigli do svega ovoga i to je jedna od glavnih stvari koje sam istakao, dakle ta transparentnost koju želimo da ovoga puta istaknemo i da je sačuvamo i za buduće dane. Međutim, kao što sam rekao, najvažnija stvar zapravo nisu glasovi novinara, nego su glasovi publike, jer to su kupci, to su ljudi koji zapravo dolaze kod vas u salon i oni su najširi sud. Dakle, oni razgovaraju negdje o vašim automobilima kod prijatelja, kod rođaka, na slavi, na fudbalskoj utakmici, gde god. I oni zapravo šire priču koja je pozitivna ili negativna. Međutim, ta priča pozitivna ili negativna nije samo takva na osnovu jednog automobila, nego na osnovu vašeg ukupnog rada na tržištu. Nije bitno koje su marke, sad ja da ne bi imenovao nikoga, pošto ima neki koji danas čak i nisu ovde sa nama, pošto nisu u finalu, ali ljudi kažu ovaj automobil je zapravo mnogo dobar, ali taj utisak nije na osnovu toga što su ga vozili, nego su čitali ovde, čuli tamo, čuli su da ima dobar servis, videli su nešto marketinga, vozi komšija, vozi prijatelj, a onda kaže neki drugi, ma ne, to je skroz bez veze. Iako ga isto nisu vozili, ga nisu sreli, nisu ga videli, nisu ga pipnuli, nisu imali kontakt sa njim. I onda kada prvi put dođe u kontakt sa njim, onda odjednom ima onaj trenutak, aha. I takav trenutak je danas bio više nego očigledan. Namerno nismo ograničili broj gledalaca, odnosno čitalaca, odnosno naših pratilaca koji mogu da dođu danas ovde. Mi smo objavili, doći će svi oni koji žele. Da bismo vidjeli ko će to nama da dođe, ko su ti ljudi. Takođe, nismo im rekli prijavite se negde. Nemate nikakvu obavezu, samo treba da dođete. I šta se ispostavilo? Prvo, došao je jako veliki broj mladih ljudi. Imaćete tu statistiku, to ćemo sledeće nedelje emisiju objaviti vrlo detaljno. Jako veliki broj mladih ljudi. Mladih ljudi koji su godište od 95. do 2000. to je 2001. 2. To je dobra stvar jer očigledno mlade ne napušta entuzijazam prema automobilima kao što na nekim drugim zemljama. Onda došao je jako veliki broj ljudi sa veoma dobrim automobilima. Dakle, neko bi očekivao doći će vam mlade ljudi sa povoljnim jugićima samo da se provozuju jer je džabe vožnja. Zapravo to je toliko daleko od istine da apsolutno je nepojemljivo. Mi smo snimali parking danas, da idemo jedan po jedan auto, da vidite šta je sve došlo. I Alfe koje su stare godinu dana ili manje, i džipovi, i Lexusi, naravno bilo je i Škoda, bilo je i Toyota, bilo je Volkswagena, bilo je i poneka Zastava, ali govorimo o 2 ili 3 ukupno na parkingu. Dakle, dolaze su ljudi sa u suštini vrlo dobrim automobilima. Nisu svi novi, ali su automobili koji nisu 25 godina stari. Dakle, došli ljudi koji su zainteresovani za nešto, koji gledaju sve ovo što mi radimo zato što možda će sutra i kupiti nešto. Možda neće sutra, možda će za 2 godine, ali ih zanima tema. Takvih ljudi se pojavilo danas ovde oko 200. Tačan broj je 235 bio na kapiji, s tim što nisu bili svi vozači, bilo nešto malo manje vozača. Na kraju, kada smo imali sabiranje bodova, neki glasački listići su bili nevažeći iz vrlo jednostavnog razloga, jer neki ljudi nisu stigli da voze sve automobili, nisu hteli da popune do kraja listi, mi smo te listiće stavili sa strane. Tako da nismo mogli da ih uračunamo u ukupan zbir brodova. Njih nema puno. Znači, govorimo nekoliko, dakle ne govorimo o desetinama. Ali bilo je takvih ljudi. Oni su bili pošteni, rekli su ja nisam vozio sve, ne želim da glasam i to je to. Opet s druge strane bilo je ljudi koji su rekli nisam stigao da vozim, ali sam se bar provozao. Seo sam pozadi, napravio sam krug, bio sam 2 puta možda u autu jer nisam stigao da budem vozač na mestu. I takvi ljudi su takođe glasali i rekli su šta misle o nečemu. Zato što su bili u društvu u punom automobilu. Jer su automobili vrlo često voženi sa ukupno 4 čoveka unutra, prodavac i 3 gosta. Tako da i njihovo mišljenje takođe ispalo kao veoma važno. Tako da mi kada smo sabrali sve brojke, danas je bilo ukucavanje ovde na 8, na 9 računara pre nego što ste vi došli, zato što svaka ona kategorija ima nosi broj bodova, pa svaki glasački listić ima 14 automobila, pa onda računajte 200 glasačkih listića, mi smo na gomili računara u isto vreme ukucavali sve te broje da bi dobili 10 minuta pre nego što ste vi stigli konačnu statistiku. I konačna statistika je zapravo ono što je moglo da bude presudno. Zašto je moglo da bude presudno? Ako je auto kod nas kao pobednik Renault Austral, kao što ste vidjeli, kada bi on kod publike bio na 8. ili na 9. mestu, on nikada ne bi ukupan pobednik. I obrnuto. Tako da, pobednik može da bude samo onaj ko se podjednako dopao, odnosno dovoljno se dopao i jednom i drugom žiriju. Koji je zaslužio dovoljno poena od oba žirija. Što nije nužno da to bude prvi kod oba. Možda je kod nas drugi, a kod njih je četvrti.
zato što su prvi i drugi otišli negdje dole ispod nisko u plasman kod onog drugog žirija. Dakle, to je ono što čini zapravo stvar nepredvidivom. I mi do posljednjeg trenutka nismo mogli da računamo ko će to da bude. Ipak, kada smo sve sabrali, kada smo došli do konačnog broja bodova, onda smo došli do onoga što je zapravo druga specijalna nagrada, a to je nagrada publike. I ja bih zamolio upravo sada da pustimo automobil koji je osvojio nagradu publike da uđe u halu dok se ovde otvori tabela. Dakle, imamo sasvim drugačiju situaciju. Publici se dopalo nešto mnogo veće nego nama. Ja bih zamolio predstavnika Mazde, Srđana Babića, da mi se pridruži ovde, da mu uručim drugu specijalnu nagradu. Mladene, prvo da iskažem stvarno svaka čast na realizaciji ove ideje, zato što je određena na krajnje profesionalan i objektivan i profesionalan način, tako da to ništa manje od vas nismo ni očekivali. Hvala na pozivu što ste nas pozvali da učestvujemo sa vama u ovoj realizaciji ove ideje i ono što je sigurno da mi smo znali koliko je Mazda CX-60 odličan auto, a sad smo dobili potvrdu i od publike. Hvala. Hvala i vama. Dakle, reč kupaca je jasna i često će ljudi reći pa da, ali mi nemamo para za te automobile, ne možemo da kupimo, ali to ne znači ljudi ne sanjaju nešto. I neko će reći pa da je došao sad Porsche da se kandiduje, pobedit će Porsche. Kao što vidite, nije pitanje koji je najbolji auto, ima i skupljih automobila i možda većih i možda bržih, ali suština su ljudi ipak prepoznali šta se njima najviše dopada, ali ja bih obratio pažnju i na drugo, i na treće, pa i na četvrto i na peto mesto. Dakle, govorimo o električnom i o hibridnom automobilu, što je veliko iznenađenje. Hvala vam lepo. A sada dok nas Mazda napušta, već možete da pretpostavite, pošto ste već videli tabele, šta je konačni rezultat. Međutim, pre nego što i potvrdimo konačni rezultat i pre nego što potvrdimo ko je osvajač ovog prelepog zlatnog trofeja i ko je generalni pobednik za ovu godinu, želeo bi da još 2-3 reči kažem o ovome što smo uradili i što je realizovano za prvi put. Naime, mi smo želeli da počnemo nešto, da uradimo nešto hrabro, nešto drugačije i sigurno nismo radili sve savršeno i sigurno ima mesta za napredak i recimo ova svečanost, kako je sada vidite, bit će velika svečanost već sledeće godine, ali idemo sitnim koracima koje znamo da možemo da ispunimo. Sitnim koracima za koje smo potpuno sigurni da će biti uspešni, jer ako zagrizete previše, pitam da možete sazvraćati to što ste zagrizli. Tako da naša strategija je da uradimo hrabro, ali da ne odemo 3 koraka napred, nego 1 po 1. I u suštini ja se nadam da ćete prepoznati to i sledeće godine i da ćemo moći da na ovoj stazi nemamo 14 automobila, nego možda i 20 automobila koje vozimo i koje publika na kraju krajeva treba da oceni zajedno sa nama. Da je ovo sve zapravo objektivno, kao što sam je rekao, da je gotovo nemoguće uticati na rezultat, potvrđuju još 2 stvari. Danas me jedan ovde učesnik pitao, pa da kaže da, ali kako vi znate da neće uvoznici sada pošalju 40 ljudi da kupi reviju i dođe ovdje da oceni njihov auto kao najbolje? I kažem, to je bilo divno, neka pošalju, zato što svako ko potpiše svoje ime i prezime i napiše brojke tamo, on stoji iza toga. I kada nije sakriven iza anonimnog nekog rezultata, onda on mora da razmisli da li će to da uradi, ali neka pošalju 40 i 140 i 340, to će biti sasvim u redu, jer zakon velikih brojeva je jasan. Znači, koliko god da se trudili da nešto izmislimo, zapravo će na kraju prevladati ono što je mišljenje većine. Ovo su najdemokratski izbori koji ćete vidjeti u skorije doba. U svakom slučaju, ono što bi poruka zapravo bila sa ovog mesta, pre nego što proglasimo konačno pobednika,
jeste da glas kupaca moramo da slušamo, u isto vreme moramo da oblikujemo njihovo mišljenje, da im na vreme pojasnimo, razjasnimo, da ih naučimo šta dolazi. Neki ljudi koji su danas vozili električne automobile, vidjeli ste gde su električni automobili u plasmanu, bili su zaprepašćeni. I kažu, pa ovaj auto ima puno prednosti, a skoro nikakve mane. Kada jednom se sretnu sa nečim i kada razumeju, onda počne drugačije da misli. I to je naš zajednički zadatak, edukacija pre svega. Naravno, vi ćete prodavati automobile najviše što možete, ali naš zajednički zadatak je edukacija. I upravo Srpski automobilski trofej ima zadatak da edukuje ljude o tome šta ih to čeka, šta je to što se sprema. A kako obavljamo taj zadatak? Ja mislim da najbolje potvrđuje konačna tabela i naš konačni plasman, kada se saberu bodovi publike i bodovi novinara, po principu da prvo mesto donosi fiksni broj bodova i drugo, naš ukupni pobednik je Mazda CX-60. I naravno, još jednom, izvolite. Sad se osjećam ko Novak Đoković, mislim, navići ću se na ovo. Zaista hvala svima koji su tokom jučerašnjeg i današnjeg dana testirali našu Mazdu CX-60 i hvala svima koji su glasali za, ne samo koji su glasali za i koji su bolje glasali za nas, nego i za sve one koji su glasali i dali manje glasova za CX-60. Hvala zaista svima i svako ko nije imao priliku da testira Mazdu CX-60 može to učiniti kod naših ovlašćenih partnera širom Srbije. Hvala. Hvala lepo, ja zaboravio samo za jednu fotografiju zajedničku. Dakle, jasno je ko je prvi, jasno je iz ove tebe. Molim samo ako možete mi vratite tabelu pre nego što zaključimo ovu našu govoranciju. Ako mogu još jedanput, evo ga. Jasno je ko je prvi, ali pogledajte samo i ostatak plasmana. Dakle, imamo glasove publike, imamo glasove novinara, znači novinari, publika, fiksni broj bodova za fiksno mesto, ali pogledajte u ukupnom plasmanu gde su se našli automobili hibridni, električni. Dakle, ljudi su zaista počeli da razmišljaju nečemu što je nesumnjivo budućnost. Dakle, nesumnjivo već sadašnjo za mnoge zemlje, za nas još uvek ne. Ali to je ono što je zapravo naš zajednički zadatak, kao što sam rekao, edukacija kupaca, jer ljudi su mogli bez problema danas da kažu električni automobili su skupi, ne zanimaju nas da će najmanji broj bodova za cenu i to je to. Dakle, ne presuđuje samo cene ako ljudi nemaju dovoljno novca da kupe sve što bi želeli, ali očigledno nije samo cena presudna onome kako oni razmišljaju i kako odlučuju. Tako da, ja se nadam da je ovo zapravo poruka svima i vama šta je zapravo naše današnje tržište i gde se zapravo i danas krećete. Ja zahvaljujem Mazdi, dakle možemo da, Petre, i da ostavimo auto tu unutra. Dakle, pre nego što odjavimo ovo naše uživo javljanje na hubu i pre nego što završimo naš govor i pre nego što pređemo na tekuća pitanja, nema čorbica, ali bit će dovoljno, ja bih zamolio našeg izvršnog direktora, gospođu Mirjanu Alvirović, koja nama odobrava sve troškove, ona zapravo brine o tome da mi ne potrošimo previše para, ona imala želju da za sam kraj nešto kažemo, ima stepenicu s ove strane, izvoli. Da sam kraj nešto kaže, što je i meni iznenađenje, pošto ja sam podelio sve nagrade, više nemam ništa. Dakle, potrošili ste, kaže, pare, organizovali ste sve je to super, kaže, ja moram na kraju nešto da kažem, ja sad evo čekam šta će da bude na kraju. Od mene nema više ništa, imam samo tablu, još mogu da podelim ako neko hoće. Hvala ti. Drugo, ne treba mi mikrofon. Treba mi. Poštovani gosti, prijatelji i dragi kolege, iskoristit ću bukvalno 2 minuta vašeg vremena da vam se svima zahvalim na kraju ovog zaista posebnog dana. Davnašnja Mladenova ideja i želja je realizovana danas uz pomoć stvarno mnogo ljudi i čitave ekipe koja stoji iza svega ovoga.
Pre svega bi želela, ja sad ne vidim od ovih reflektora, da se zahvalim, a tu su moji momci, priđite samo da vas vide ljudi. Znači, ljudi koji ovde u centru Navak godinama unazad organizuju najfenomenalnije događaje, znači treneri Nacionalne vozačke akademije Navak, jel može aplauz jedan veliki za njih? Bez njihove podrške ovako nešto bi bilo potpuno nemoguće organizovati. Veliko vam hvala, momci, na svemu. Osim ovih koji se vide na ekranu, ima puno nas koji smo tamo iza. Marija, vidim li te negde? Znači, naša leva i desna ruka, Mladenova i moja, Marija Ilić-Vučetić, žena koja nam je svakodnevni oslonac u poslu. Marija, puno ti hvala. Za stolom broj 1 sedi Aleksandra Korica. Aleksandra Korica, naš stub marketinga, jako važna spona između vas klijenata i konzumenata vaših proizvoda, neko ko pronalazi najbolje rešenja kako bi vaša prodaja kroz neosporni uticaj naših medija ostvarila najbolje rezultate. Aleksandra Korica, hvala ti. Sad, čovek koji, pa već više od 30 godina, ako se ne varam, pušta magiju u etar i koji trpi sve ove zvezde ispred kamere, čovek koji svojim predanim radom i velikom profesionalnom pomoću svoje ekipe svakodnedeljno doprinosi da emisija Sat Plus i uopšte sva video izdanja koja proizlaze iz naše kuće izgledaju tako izgledaju. Naš direktor produkcije Pavle Veljković. Pavle, pozdrav za režiju. I na kraju naš Dream Team. Ja bih zamolila sve članove žirija da mi se pridruže ovde na sceni. Znači, ljudi koji će nam se sad pridružiti na sceni su ljudi koji na dnevnom nivou proizvode hiljade i hiljade reči iz čijih tekstova uče neke nove generacije koje stasavaju i postaju ljubitelji automobila. Predstavljam vam, znači, prvi žiri Srpskog automobilskog trofeja za 2023. godinu. Darko Gigić, Boban Trmčić, Natalija Delić, Aleksandar Cvetković, Zoran Živkov, Željko Reguda, koji je opravdano odsutan danas, da, i Mladen Alvirović. Sad, ovo je malo iznenađenje za moj tim. Jest da ste me koštali, ali svaka vam čast. Preponosna sam na vas. Ja ću ovo ženskom članu ekipe, nećete se naljutiti. Čestitam vam. I želim vam puno sreće u narednim izborima, a vama svima da se vidimo i do godine. Prijetno. Šta da kažem, ovde su gravirana sva imena. Ovo ćemo na počasno mesto. Piše prvi stručni žiri. Hvala vam lepo. Izvolite. Eto, saznam zašto čuva pare, da ih potroši na nas. To je jako lepo. Još jednom na samom kraju, hvala vam svima što ste došli, hvala vam svima što nas podržavate, hvala vam svima pre svega na razumevanju, jer nekad više, nekad manje mi radimo uspešno ili manje uspešno, ali svi smo tu na istom tržištu da se podržimo i da radimo zapravo korak dalje. Pravimo i praktično od danas počinju pripreme već za Srpski automobilski trofej 2024. godine. Bićete obavešteni o izmenama u pravilniku, o nekim modifikacijama koje sada znamo da možemo napravimo da budu još kvalitetnije, a neće ništa biti teže, bit će samo lakše za vas, nama će biti teže, ali će biti ukupno još kvalitetnije i moći ćete još bolje da pratite rezultate i javnost će moći još bolje da da svoj sud o našem sudu, kako bi rekao kolega Gigić. Tako da još jednom veliko hvala, ostanite se nama, se malo još družimo, veliki pozdrav svima koji nas prati uživo preko Sat Huba i vidimo se uskoro ponovo. Prijatno.